Vučić od početka godine je da proširi sastav seniorskog tima s obzirom na mogućnosti koje smo imali po osnovu rezultata ostvarenih na prošlogodišnjim takmičenjima. Imali smo tu mogućnost da stavimo u program Tokio od 2020. godine dosta momaka i devojka koji u stvari predstavljaju budućnost i, ajde kažemo, naslednici ove generacije sadašnjih najboljih naših sportista. Pa upravo imena koje ste pročitali, Anđelo Džombeta, Nikola Rasulić, tu je Mihajlo Subotić. Momci od kojih očekujemo mnogo budućnosti, a prvu priliku za dokazivanje imaće na Evropskom prvenstvu u Italiji kroz dve nedelje, a potom ih očekuje i Svetsko prvenstvo u Plovdivu za mlađe seniore. Praktično, ovaj uspeh plasman u finale neolimpijske discipline K4 1000 metara je stvarno sjajna uvertira za ono što ih čeka kad su u pitanju takmičenja u njihovim godištima. Spremamo se dakle za start sada KK 1000 na 1000 metara, tu su Zakrajšek, Etienne Hubert, Dostal, RENDSCHMIDT, PIMENTA, KOPASZ, JURENIA, PETERS i RODRIGUEZ, takmičari redom od staze 1 do 9 iz Slovenije, zatim Francuske, Češke, Nemačke, Portugalije, Mađarske, Belorusije, Belgije i Španije. Bez sumnje, bar tako u najavi trebalo da bude, raspodela medalja između Čeha, Nemca i Portugalca. PIMENTA, RENDSCHMIDT i Dostal. Tu treba tražiti pobednik. I uvek treba posebno obratiti pažnje na staze 3, 4 i 5. One su rezervisane za takmičare koji su imali najbolja vremena u kvalifikacijama i prethodnom delu takmičenja koji je doveo do ovoga finala. Tako je. I sad ono što je specifično za svaku stazu, a kad je u pitanju Ada Ciganlija, staze recimo 1 i 2, s obzirom na udare vetra, ajde da kažem, mogu da imaju neke povlastice, s obzirom da se vesla u šumu i u slučaju udara vetra, mogu da imaju prednost, jer oni su zavetri. Eto, to je specifičnost ove staze u Beogradu. Obično na nekim drugim mestima staze te krajnje su problematične za takmičare, jer može vetar baš da ih posebno poremeti. Recimo, staza 9 do tribina je najproblematičnija u slučaju vetra, jer tu su praktično i najveći udari i onda problem, znači, mogu da otvaraju probleme takmičenja. Inače, danas ima malo vetra, nije baš tako sunčano kao prethodnih dana. Evo, vidimo da trenutno vodi Portugalac. Elitna disciplina na... Ovde su zaista sve osvajači medalja iz olimpijskih, svetskih i evropskih prvenstava. Tako je. Pravi krem evropskog kajaka. Dakle, elitna disciplina, 1000 metara, olimpijska disciplina. I bukvalno ovo, sve što vredi u Evropi, nalazi se u ovom trenutku u ovoj trci. Kako je krenuo PIMENTA, zaista ume da održi ritam. Inače, njegova praksa je da od početka da povede trku i ume da izdrži ritam do kraja. E sad vidjet ćemo koliko će imati snage. Naravno, ne smemo uvek, zapravo nikad, poceniti Maxa RENDSCHMIDTA. I vidjet ćemo kakve su mogućnosti Čeha Dostala. PIMENTA i dalje za sada na vodećoj poziciji. I to prepoprično ubedljivo. On je osvojio srebrnu medalju na olimpijskim igrama u Londonu u disciplini dvoseda na 1000 metara. Njegova prva seniorska medalja osvojena je na Evropskom prvenstvu u Beogradu i to bronza 2011. godine. I tada je pobedio našeg Marka Tomićevića za malo. Marko Tomićević je ostao tad bez, aj kažem, odličije u jednosedu. Jeste, to je bila fantastična trka. Ako se sećam malo, tako da je, eto, PIMENTA
vršnjak Marka Tomićevića, ali očigledno se specijalizovao za jednos. Ulazimo polako sada u završnicu trke i dalje vodi Pimenta. Mađar sada pojačava tempo. Inače, Pimenta je bio i nosilac zastave Portugalije na zatvaranju olimpijskih igara u Londonu. Balint Kopaš ga prati. Vidi se da malo pojačava tempo, smanjuje razliku i dalje negde otprilike pola čanca ta prednost za Portugalca. Evo sad svi pojačavaju, ali mislim da je Pimenta uspeo za sada da odbije taj napad. Dostal ostaje bez medalje, znači Pimenta. RENDSCHMIDT je treći trenutno. Evo Pimenta prvi. Sad sve je jasno. Kopaš drugi. Iznenadio je Kopaš. I RENDSCHMIDT treći. Jožef Dostal ostaje bez odličja. Nisam siguran, ali mislim da ovo nije prvo evropsko zlato za Pimentu. Šta kaže statistika? Proverit ćemo malo. Ali definitivno iznenađenje u ovoj trci Mađar Balint Kopaš. Osvajao je na evropskom šampionatu zlatne medalje u Moskvi. I to dve. Pimenta bio je prvi, to je bilo pre dve godine, bio je prvi u jednosedu na 1000 metara i u onoj maratonskoj, da kažem tako, na 5 kilometara. Bez sumnje najbolji portugalski kajakaš poslednjih nekoliko godina. Ima još nekoliko srebrnih i bronzanih odličja. Zaista svetska klasa. Inače, možemo da kažemo i da su juče naš četverac na 500 metara, Torubarov, Pajić, Holpert i Vekić, bili osmi u polufinalu, sedmi u kvalifikacijama. Moram da kažem da je najveće razočarenje, bar kad je u pitanju naš tim. Očekivalo se prosto da oni budu malo bliže A finalu, ali to je naravno nije lako. Dame i gospodo, podsećam vas da će uskoro uslediti dodela medalja u disciplini. Očigledno će morati nešto da se menja. Na generalnoj probi u Segedinu pre tri nedelje na svetskom kupu na kojem je naša prestacija učestvovala. Oni su bili 13. Videlo se da taj četverac ne ide onako kako mi želimo. Čak su i menjali malo poziciju u šancu. Tako je. Onda su, s obzirom da je kratak rok da se nešto eksperimentiše svega tri nedelje pred šampionat Evrope.